Govorimo sada o dugo najavljivanom filmu, zove se Šefšir profesora Koste Vujića, po scenariju Milovana Vitezovića i režiji Zdravka Šotre. Premijera je već 1. februara. Kod nas u studiju producent filma Zoran Janković, dvojica glumaca Aleksandar Radojičić i Ljubomir Bulajić. To je ta ekipa, dobro jutro. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. I dugo smo čekali na ovaj film da se pojavi u našim bioskopima. Kako ste vi zadovoljni kao producent? Ja verujem da ćete imati samo reči hvale, ali jeste ispunili sva svoja očekivanja i želje? Pa jeste, u pravu ste, teško je biti objektivan kad se radi ovaj film. Smo dugo pripremali, sticam okolnosti. Ista autorska ekipa koja je radila i film Lanje na zvezde, radila je i ovaj film. Pa zadovoljni smo, da vam kažem, zadovoljni smo i mislim da će film zadovoljiti gledalište. Prosto, znamo svi da je ovo priča maturanska iz kraja 19. veka o profesoru i njihovim đacima. Naime, to je najbolja generacija srpskih đaka iz prve muške gimnazije. E dobro, koliko dugo je sniman i na kojim lokacijama? Pa film je sniman u Beogradu, u Vršcu, u Valjevu. Mi smo snimali tokom avgusta i septembra meseca, nekih nepuna dva meseca. Sad je trenutno u završnoj obradi, rade se kopije. Premijera je 1. februara. Dobro, evo sada imamo prilike da vidimo i neke inserte i trailer iz filma. Profesora, vidimo već ko igra. I mladi, dosta mladih glumaca je u filmu koji igraju đake. Ko je bio sve u tom čuvenom odeljenju? Pa u tom čuvenom odeljenju, pored profesora Vujića, bio je Jovan Cvić, Jaša Prodanović, Mihajlo Petrović, Mika Avas, Milorad Mitrović, Pavle Popović. Da, sve velikani. Pa evo recimo, postoji podatak da recimo njih desetak imaju ulicu u Beogradu. To je priča o njima najme. E sada, vas dvojica tumačite koje slavne ličnosti. Da li je ovo bila prilika da, radići na scenariju, na tekstovima, se malo bližu poznate i sa srpskom istorijom i sa tim što su oni radili? Ja ću prvi. Ajde. Ja igram Milorada Mitrovića, pesnika. Pa da, ovo je pored toga što smo imali jedno fenomenalno iskustvo da radimo i sa Zdravkom Šotrom i sa odličnom ekipom. Bila je prilika da se upoznamo malo sa tim odeljenjem o kom ja mislim da niko od nas nije ni znao, a verujem ni ostali mladi ljudi u Srbiji. Šta ste saznali? Šta je to bilo toliko očaravajuće u tom odeljenju i toliko posebno? Samo to, taj skup tih mladih intelektualaca na jednom mjestu. Kakvi su bili? Pa, ja mislim onako kako smo mi to radili, mislim, nisu se toliko razlikovali od današnje omladine, osim toga što su bili svesni da vrede i da treba raditi na sebi, da bi, da je to ključ za uspeh. Dobro, a ti si ko u filmu? Ja sam Jovan Cvić. Evo šta... Kakav je bio Cvić onako po tvom utisku i mišljenju? I po mom viđenju. Pa ovako, on je ne toliko različit od svoje generacije, ali opet drugačiji. I to je ono što sam hteo da spomenem, da je svako od nas, što je vrlo zanimljivo, svako od nas koji smo igrali maturante je vrlo različit. I jedan veliki dijapazon likova može se vidjeti u tom našem filmu i mogu da kažem da je to ono što će prevashodno biti zanimljivo gledaocima, da vide tu jednu novu generaciju mladih glumaca koji su svaki na svoj način različiti. E dobra, kakav su imali odnos sa profesorom koga igra Berček? Kaže da je taj odnos bio onako veoma emotivan, specifičan. Da. Pa Berček se stvarno potrudio da ostvari i stvarno jeste ostvario fenomenalnu komunikaciju sa nama i eto, veliku sreću imamo što smo imali baš njega za profesora Vujića, jer stvarno mislim da, to sam već pomenuo nekoliko puta, da je ta pozitivna atmosfera koja je vladala na snimanju, van snimanja kadrova, uticala na to da se prenese i na platnu. E sad, kao i svaki producent, ja sam potpuno siguran da maštate da
dobijete sve moguće nagrade koje postoje i ove nove koje još nisu uvedene i da završite u Hollywoodu. I to je potpuno normalno. Koje su te nove? Smislit ćemo. Šta su stvarno očekivanja? Dakle, u vreme kada se ljudi ipak, moramo kažemo, vraćaju u bioskope, nije više situacija kao pre par godina. Možemo da vidimo i kad je reč o Montevideo i kad je reč o Paradi, da ljudi vole da idu da gledaju domaće filmove. Jel očekujete veliki uspeh? Pa očekujemo uspeh. Bilo bi nerealno reći. Mislim, očekujemo da film... Prosto zato što ovo je film, ovo je maturanska priča i ovo je film za sve generacije. Ovo je film, naše gledalište, naš narod voli da gleda domaći program, domaće serije, domaće filmove i realno očekujemo da će on napraviti. Kako će to zapravo proći, mi ćemo to vrlo brzo... A kako biste ga opisali? Dakle, je li to drama, je li to komedija? U koji žanr biste smestili? Pa ovo je komedija, mislim, može se reći komedija. Mislim, ovo je, kažem, on se naslanja na, autorska ekipa je to radila ista i to on se naslanja na film o lajanju na zvezde. Na neki način, samo što je ova priča ima uporište zato što su ovi likovi zapravo postojali i ovi ljudi su zapravo bili i živjeli u nekom drugom vremenu. A koliko vam je ovo sada vama dvojice lakše ili teže? Dakle, radi se o ljudima koji su zaista postojali i koji su nešto uradili i koji su veoma poznati. Dakle, da li je lakše glumiti nekoga koji je potpuno izmišljen i koji nikad nije postojao, pa vi nekako formirate njegov karakter, jer sa delom morate da ugradite u ulogu i u ono što je film istina o jednom čovjeku. Pa, ja mislim da je svakako lakše igrati nekog ko nikad nije postojao zato što onda nema bojazni od takvih grešaka. Postoji potpuna sloboda. A ovdje smo opet imali neki blagi pritisak, mislim pozitivan pritisak, da ipak i odgovornost prema tim ljudima. Pritom imali smo i pritisak zato što je već snimljen film pre ne znam koliko godina. Pre 40 godina, kada je Pavle Vujisić igrao. Da, zato što mi nismo imali baš priliku da pogledamo taj film, ali opet trebalo je ponoviti bar taj uspeh tog filma. Tako da, ali to je opet bio neki izazov za nas, mladi glumce, tako da ja se nadam. Ili ima neka devojka, žena u filmu ili samo vi muškarci ste radili i produkciju i režiju i scenariju? Pa ima par žene je bilo oko. Pa ima par nekih. Ima jedna ljubavna priča koja se odvija, u stvari dve ljubavne priče od dvojice maturanata koja se odvija paralelno sa njihovim školskim danom. Da li ste vas dvojica među njima? Aca. Ja sam jedan. Jel vam sviđu više onako malo? Da. Dobro, šta bi rekao? Šta bi rekao svakome ko kaže, pa ne znam baš, možda mi nije baš interesantno ovo što sam čuo do sada. Šta bi mu ti rekao? Moraš film da pogledaš, zašto? Pa mislim da svakako treba pogledati film iz razloga, mislim da će taj film... Može da se nauči mnogo toga iz filma, možemo da saznamo nešto što nismo znali o našoj istoriji? Naravno, pa Šotra je poznat po tome da je radio filmove koji obrazuju ljude, tako da svakako treba pogledati film i u tu svrhu, ali evo svakako poručujem ljudima da ukoliko odu da gledaju film, da im definitivno neće biti dosadno i da posle projekcije neće izaći razočaran. Dakle, premijera je u sredu, 1. februara, Šešir profesora Koste. Ja sam htela se još samo da istaknem da pored Aleksandra Berčeka i pored jedne plejade mladih glumaca koji su stvarno napravili odlične uloge, u filmu igraju i naši vrsni glumci kao što je Vojin Ćetković, Branimir Brstina, Zoran Cvijanović, Drago Čuma. Oni igraju profesore. Tako da, pored njih imamo i te glumce koji su napravili izuzetne uloge. Mislim, evo, u ostalom vidjet ćemo vrlo brzo. A mašta to hvala? Pitate mene lično. Dobro, on sam je rekao za njih dvojica sigurno. Hvala vam i drago nam je da se pojavlja uskoro u našim bioskopima još jedan film koji nekako stavlja akcenat na mlade glumce u našoj zemlji kojima je sigurno velika podrška i pomoć bila ova starija glumačka ekipa. Hvala vam i puno sreće na premijeri u Sava centru, pretpostavljam. To nismo ni rekli.